Dobar dan svima, ovo je emisija Ne može to bez kabla. Ja sam Šćepan Vujsić, autor i voditelj emisije. Ovo je 108. emisija po redu. Danas imam posebnog gosta, po drugi put, jedan od najvećih audiofila u Srbiji, na Balkanu, da kažem možda i u svetu. Moj drugar Zoran Karapandžić, koji je skroman čovjek, to sve skromno sad me vidi i prihvata. Evo, dugo smo se dogovarali za ovu emisiju. Mnogo obaveza, mnogo nekih drugih problema privatnih, da ne pričamo. Zok je inače bio meni gost u emisiji 2017. godine, mislim, Zoki, da je to bio avgust, pogledat ću na YouTube-u. Inače, Zoran Karapandžić ima svoj sajt zokiaudio.com, gde imate preko 150 testova audio uređaja, mahom kaset dekova, ali imate tu i drugih uređaja, jako su zanimljivi, opširni, detaljni tekstovi, možete to da pogledate, znači, Zoki Audio, bukvalno, znači se piše zokiaudio.com, to možete isto pogledati. Zoki je poznat po kaset dekovima, jedan od najvećih si kolekcionara kaset dekova u Srbiji, poznavalac, nema deka koji nisi otvorio, rasklopio, sastavio, veliki si kolekcionar Walkmana. Moram da kažem da nisam u svom životu video tako dobru kolekciju Walkmana, bio sam kod mnogo ljudi. Zoki, krećem se, idem. Fantastična kolekcija Walkman ovde koju ćemo posle prikazati, znači Walkmani koji su obeležili eru Walkmana, značajni po mnogo čemu, o tome ćemo pričati malo kasnije. Takođe si i ljubitelj, pored ovih, da kažem, klasičnih hi-fi komponenti i sistema all-in-one, sve u jednom. Ovde ćemo isto predstaviti, imaju dva jako zanimljiva uređaja. Ovo je, koliko znam, Naima Atom, je li tako? Yes. Da, ovo je Mets, u stvari to je T+A K1, da nisam zaborio. Evo, ja naprijed dug uvod, ne da ti da dođeš do reči. Zoki, dobar dan, dobrodošao u emisiju, jako mi je drago da si mi gost, bio sam uporan da ovo snimamo, nisam odustao, jer smatram da možeš stvarno svim ljudima i ljubiteljima hi-fi-a da preneseš dosta iskustva i da daš jako dobrih informacija, i na hi-fi forumu si dosta pisao o tome, pisao si u hi-fi-a, su si testirao uređaje razne, nove. Na hi-fi forumu je bila zanimljiva tvoja tema sirotinski hi-fi, gde ljudi mogu i za malo para da sklope jako kvalitetan audio sistem, da ne mora baš sve da se plati u hiljadama evra da bi zvučalo kako treba. Eto, s moje strane toliko, drago mi je da si, eto, gost po drugi put. Hvala ti, Šćepo, bolje te našao i dobrodošao u moj skromni dom. Za početak sam rekao sebi da moram pred svim gledalcima da ti se javno izvinim. Jedno dve godine mi pokušamo da napravimo ovu emisiju. Toliko sam izbegavao zbog privatnih obaveza, muka, ovakvih, onakvih, svačega. To je neverovatno kakve su se stvari dešavale, pa nismo ni stigli da napravimo emisiju. Da sam na tvojom mestu, rekao bi, ma teraj ovo Karapandžića, to neki teški baksuz, bre, šta mi treba on u životu da ja gubim vreme. Ali ti si toliko bio uporan i dobar da ja na kraju nisam mogao da kažem, e, sad neću, rekao sam, obećao sam Šćep, ispunit ću to, pa kud puklo da puklo. Eto, budite uporni u životu, da. Da, hvala ti najlepše za strpljenje. Dobro, svi su razlozi tvoji bili opravljeni. Pa jesu, ali na kraju sam se već plašio da ćeš misliti da ih izmišljam, iako se mi znamo 30 godina, tako da... Da, dugo se znamo. Hvala ti najlepše na zaista divnom uvodu, prosto nisam siguran da tu pričam. Pa dobro, sigurno sam nešto i izostavio, ali... Ne, nemoj više, molim. S obzirom da se ja i ti dobro poznajemo, da komuniciramo telefonom, porukama, jako dobro imam uvid i u tvoje znanje i o tome šta ti je sve što kažu prošlo kroz ruke, koliko si toga imao. I onda sam to rekao, eto, ono, iz što kažu najbližeg iskustva. Hvala ti. Ono što sam hteo, evo, možemo da počnemo, mada sad malo menjamo koncept od onoga što smo hteli. Ova emisija će biti snimljena, snimit ćemo u stvari danas više emisija, pa bit će iz dva dela verovatno. Krenut ćemo, na primjer, eto, od nekog predstavljanja sistema, ono što kažu prvo što kamera vidi. Ovde je jako zanimljivo, interesantno, Sonyjevo pojačalo. TA, jel tako, A1, Esprit. Da, da.
To je iz 2012. 13. Tako negde, mislim, 2010. mislim da su ga izbacili na tržištu još. Ovaj, dosta dugo se ono proizvodilo i sad kad sam pre 6 meseci gledao Sonyjev sajt japanski, ono i dalje stoji tamo. Tako da moguće da ga još prave za japansko tržište. Ja sam veliki ljubitelj Sonyja bio i neki drugi firmi tipa Revox, Nakamichi i slično. Kao klinac sam maštao o Sony Esprit sistemu, imao sam razne CD playere, dekovi i slično, ali ova poslednja serija se razlikuje od bilo čega. Znači imao sam 808 Esprit pojačalo za koje ljudi koji ne poznaju dovoljno Sonya misle da je najbolje koje je ikad napravljeno i slično. Imao sam još neke Sonyjeve uređaje, njihove najbolje tunere i slično. Ovo pojačalo samo po sebi je napravljeno u totalno drugačijem stilu. Sony je klasično pravio pojačala koja imaju sve. Znači, od fono ulaza, MMMC, podešanja kapacitivnosti, od milion ulaza, nekad i video ulaza i sličnog, dok su ovde otišli na jedan totalni minimalizam. Zadržali su i dalje koncept od dva tranzistora po kanalu, ali su uveli nekakav dinamički bias, drugačiju kontrolu glasnoće, dosta nekih balansirani, recimo, sistem, koncept pojačala do jedne sekcije predpojačala gde prelazi onda u single end i slično. Išli su dotle da recimo display kada trenutno radi, a ne menja se jačina zvuka, on isključi se osvežavanje displeja, čime je mnogo manje interferenca elektromagnetnih talasa unutar pojačala, odnosno što mi kažemo nema isijavanja. Ugradili su na sličan način koncipirano pojačalo za slušalice, što je ekstremna retkost. Kod novih pojačala, ako se pravi posebno pojačalo za slušalice, što je relativno čest slučaj danas, tu se stavi jedno integrisano kolo specijalizovano za slušalice i onda oni kažu da postoji posebno pojačalo za slušalice ili se na maloj pločici napravi čak eventualno neki diskretni modul. Ploča koja se nalazi u ovom pojačalu vezana je samo za slušalice, otprilike skoro polovina ove prednje ploče. Baš je velika i takođe ima optičku kontrolu bajesa, ima dosta tranzistora na sebi i može da se podešava prema impedanci slušalica, što nisam video na drugim pojačalima da ima, sem na specijalizovanim baš pojačalima za slušalice. Znači, dosta su oni toga uradili, stavili su pozadi priključke za zvučnike koji su otprilike kvaliteta kao na najboljim Krelovim uređajima. Vrlo, vrlo jedan ozbiljan pristup su imali i to pojačalo koštao tada 2000 evra. S obzirom na današnje stanje na tržištu, to bi bilo negde recimo danas oko 4, jer su sve te cene totalno poludele, otprilike kao cena automobila i sličnog, ali je zanimljivo, meni je bilo zanimljivo zato što je to Sony Esprit i što potpuno drugačije zvuči u odnosu na bilo kog Sonya kojeg sam pre imao, zaista jedno dobro pojačalo. Desno od njega se nalazi iz iste serije, u stvari su oni samo te dve komponente i pravili u punoj širini. To je Hub Z1 Esprit server, faktički. Ljudi me često pitaju je li to streamer. To nije klasičan streamer, on znači može da streamuje Spotify, internet, radio stanice preko interneta, ali se u stvari radi o serveru koji unutar sebe ima jedan hard disk. Standardno je standardni hard disk, SATA, kapaciteta 1 terabajt, može da se stavi veći, može da se stavi SSD i on u stvari predstavlja jednu centralnu jedinicu. To jeste kvalitetna komponenta za reprodukciju, ali takođe je jedna centralna jedinica za sve ostale sisteme, tako da recimo na Immunity Qt ili bilo koji drugi streamer može sa njega da vuče digitalne podatke, odnosno da kažem u ovom slučaju audio fajlove i da ih reprodukuje. I u jednom momentu Sony naravno može da reprodukuje jedan fajl i da vam pušta muziku u jednom sobi, a vi sa na Immunity Qt u drugoj prostoriji možete da slušate potpuno drugu muziku i to neće ošto uticati na Sony, a ima
ima čak ima mrežnu karticu koja radi u gigabitnom opsegu, tako da mislim prenosa podataka, tako da je to vrlo jednostavno za njega. Softver za njega koji je napravljen je najbolji koji sam video, nikad mi se nije zaglavio, bolji od najmovog uopšte uređaj, jedan jako ozbiljan, i zbog toga sam ja rešio da ih zadržim, jer nije mi više imalo smisla ulagati u hi-fi sistem neke enormne novce, kako su cene krenule da idu na gore. Rekao sam, vidi Zorana, negde moraš da staneš, i za sada sam tu stao. Naravno, imam ja milion ideja na što potrošiti pare, ali to je uvijek najlakše. Dalje imam T plus A, 1240 CD player. T plus A ima osobinu, sad poslednjih godina i nije tako, ali u vreme kad su oni to pravili negde 2003. 5. tako, oni su imali taj neki asketski dizajn, puno sličnih dugmića, ne znate malte neko je zašto dok ne pročitate, običan Philipsov transport, skroman display, vama se čini da je to kao, eto neki, da, neki običan CD player. Međutim, on je unutra izuzetno ozbiljno urađen u kategoriji najboljih Sonyjevih Esprit playera, a bolji od vrhunskog Sony playera koji je modifikovan recimo sa 2 plus modifikacijom kod Svobode u Nemačkoj. Da, jer sam imao njih uporedo, mogao sam da ih poredim, da slušam iste numere na jednom, na drugom, na istim kablovima. Jednostavno je T plus A, za razliku od pojačala koje znaju da budu malo oštra, nezgodna, da ne prijaju svakome, ovaj player je zaista jedan jako ozbiljan player. Oni su, iako su koristili standardni, da kažem, jeftin Philipsov transport, oko njega su stavljali bukvalno bakarne male, da kažem, kvadrove koji su punjeni specijalnim zrnastim materijalom za ubijanje vibracija. Konverter je potpuno oklopljen, a koristi 4 konvertera, i to je vrlo retko rešenje koje ne znam kako su primenili. 2 konvertera su Sigma Delta konverteri i koriste se za visoki frekvencijski opseg, a za bas se koriste multibitni konverteri, tako da je to neki spoj, neka himera kakvu ja nikad u životu nisam video. Tako da, to je to. Što se tiče, daj, izvini. Da, svakako ću kasnije da kažem za gledaoce, preći kamerom izbliza da se vide svi uređaje i Sony pojačalo i server i T plus A CD player. Ovde u kadru onako najlepše izgleda, Tikov deck dominira pleni svojim izgledom, V6030S u ovoj, da kažemo, gold varijanti. Da, V6030S i 8030S, to naravno i ti znaš, su poslednji ozbiljni Tikovi dekovi. On je tu više ko maneken, to je dobar dek. Lepo radi, sve je tu u redu, međutim, postoje i daleko bolji dekovi od njega, ali mi se on nekako najlepšu uklopio. Opcija B za dek koji ne bi bio maneken, ali moram još da ga servisiram do kraja, je Sony TCK777, koji je kasnije bio u Esprit varijanti, ali srebrna varijanta jednog predivnog i jako kvalitetnog deka koji je Sony napravio. Ja čak mislim da je to bio najskuplji dek koji su oni napravili. 2400 maraka. Jeste, 2400 maraka. Ko što je ocenjen u najvišoj klasi, onaj. Jeste. U post-stereo playu. Ovde imaš, vrlo zanimljivo je, naprimjer, dobro, ovde je Yamaha KX1200, troglavi KSD, 1600 maraka koštao. Interesantno je, naprimjer, Astin True. Integralno pojačalo, da, vrlo retko. Ne znam da oko nas imaš neki. Šta bi rekao njemu, eto, to je onako zanimljivo. Pa, to je deo moje kolekcije. Astin True sam hteo da nabavim, jer mi se svideo koncept pojačala. Vrlo ozbiljno napravljeno i koristi, to je hibridno pojačalo u smislu da koristi hibridnu tehnologiju lamp i tranzistora. Ali, nije standardna primjena lampi u predpojačavačkoj sekciji, gde zvuk prolazi kroz lampu, znači audio signal prolazi kroz lampu i ide onda u izlaznu sekciju, već je potpuno drugačije primenjeno, a to je da
su oni koristili prvo neki never connected sistem za napajanje, gde različite komponente nemaju zajedničku masu, a druga stvar je ta baš primena lampi koje se koristi za regulaciju bajesa, znači mirne struje izlaznih tranzistora. Oni su tvrdili da to pravi razliku. Prema zvuku ovo pojačalo zaista zvuči vrlo specifično. To pojačalo što nije bilo jeftino, koštalo 1800 evra pre 10 godina i unutra ima dosta releja, dosta kvalitetnih kondenzatora, nekih baš audiofilskih pasivnih komponenti, da kažem. Posebno u toj plus varijanti kabliranje je takođe poboljšano, ali što sa tim lampama u izlaznoj sekciji je vrlo specifičan i samo pojačalo. Inače, još jedna specifična stvar je da ima dva ulaza za slušalice, i 3,5 i 6,3 mm. To nikad nisam video u životu. Korisnički interfejs sa dugmićima je mogao da bude malo bolje napravljen, ali to im je bio prvi model. Ono što je lepo, lepo kod njega je njegov zvuk koji jako podsjeća na lampaša. Ja nikada nisam sreo tranzistorsko pojačalo, jer ono je tranzistorsko. Zvuk kroz njega ide isključivo kroz poluprovodnike. Nije potpuno diskretno, odnosno jeste, ali balansirani ulazi koriste posebna kola da se signal pretvori u single end i single end u balansirani. To su posebna kola koja su razvijena baš za tu primenu, nisu klasični operacioni pojačavači. Ali što si je da, znači, to je, da kažem, tranzistorsko pojačalo koje zvuči kao lampaš. Vrlo mekog zvuka, čak blago naglašenog basa. Sony je tu više neutralniji kad ih poredim. Više mi Sony ima nekih, možda nekih mikro detalja, ali Estin True je pravo jedno osveženje bilo za mene pored svih klasičnih firmi koje poznajem. Nažalost, firma je prodata drugim vlasnicima. Počeli su da prave nekakve drugu seriju komponenti koja se meni bar na izgled malo manje sviđa, ali i dalje postoji na tržištu. To je ono što je bitno. A reci mi, ovo je Mets u stvari T plus A K1, je li tako? To je T plus A, samo ima Metsovu etiketu. Da, rebrendiran je za Metsa. To je ono što spada u sirotinski hi-fi. Taj uređaj sam platio, verovali ili ne, 100 evra. I on se sastoji od CD playera, tunera i pojačala. I ima ulaz za eksterni snimač tipa kase, dek, magnetofon, šta li već. Ima i ulaz za jedan line-in ulaz koji je u stvari namenjen za analogni ulaz na TV-a, na primer. Taj uređaj je koštao, ako se dobro sećam, 2700-800 maraka, bio je jako skup. I unutra je, kao i svaki T plus A uređaj, vrlo ozbiljno napravljen i prosto je neverovatno. Danas ti uređaji nisu popularni. Nema digitalni ulaz, nema USB, mislim, od tih digitalnih, ne možete digitalni ulaz, ali nema ni USB ulaz da bi mogao da se kači na kompjuter tipa A, tipa B, da ne spominjem C, da bi zakačili neki eksterni USB flash i slično. Znači, on je kompletno analogni, ima izuzetan tuner, ali sad mnogi će reći kome to uopšte treba. Ima 2 puta 38 vati, ako se ne varam, ima neke dve zone, dva pojačala unutra razdvojena, da ne ulazim u detalje, i ne mogu više, ja se setim, jedan običan konverter za koji očigledno T plus A zaključuju da uopšte nije običan, jer je neverovatno koliko je CD u stvari dobar i detaljan. U to vreme su oni govorili da tuner koji je ugrađen, ta kartica faktički i taj ostali deo tunera, da su jedni od najboljih na svetu, i tuner stvarno jako lepo svira, ali suština je da se tu za 100-200 evra danas može naći jako dobar uređaj. Uz to vam treba jedan streamer, eventualno ako niste zadovoljni kvalitetom streamera, jer ovaj uređaj po zvuku može dosta daleko da dobaci. Bas mu je malo zaokrugljen, ima tonske kontrole, ima neke posebne bas kontrole, i vi sad tim kad se igrate, ovaj zvuk može da se napravi da bude jako dobar. Vrlo pristojan, detaljan, topao jedan zvuk.
Ja ne volim hladan, tvrd zvuk, gde kad slušam urođe pola sata glava i bude kod da su me osi izujedale. Tako da, suština ovog meca je ono gde u all-in-one uređaju možete imati za male pare, može da se dobije dosta, dosta toga. Sad nekome mnogo i tih 200, 250, 300 evra koliko ide po oglasima, najbolje je naći ga sa daljinskim upravljačem ili bar kupiti univerzalni upravljač preko komandi, ovi koje su skromne napred, ništa se ovde ne otvara, tu dosta može da se, sve može da se uradi, samo ne mogu da se memoriš u stanici. Međutim, postoji i u srebrnoj varijanti, on je mnogo lepši, ali suština je da za mali novac može da se nađe jedan dobar, dobar hi-fi uređaj. On po današnjim standardima nije high-end, ali je vrlo, vrlo dobar. I ljudi često traže odvojene komponente, pa sad ja želim NADA, čuo sam za NADA, eto, svi mi pričaju, pa onda Cambridge Audio, ako neću NADA, pa daj Yamahu, daj Sony, daj ovo, daj ono, a za 100 evra može, možda neće koristiti CD, ali će ga imati, može da ima dobro pojačalo, dobar tuner i slično, dobro, možda je to 200 evra i slično, ali jednostavno, na tržištu postoje ti uređaji koji su dosta, dosta ispod radara, pocenjeni su. Žao mi što sam prodao, pa ne mogu sad o tome da pričam, da prikažem, imao sam Onkyo TX8050, koji je kao AV receiver, ali u stvari stereo mrežni receiver, jako pametno napravljena sprava i njegovog naslednika još bolje, koji čak podržavao visoko rezolutne formate, znači DSD i ostalo, TX8130. Nisu mnogo jaki, oni su neki 2x50 W po kanalu, imaju prednji USB port da možete da ubodete stik, imaju FM tuner, znači sve što treba se nalazi u tom uređaju, a Mets bolje svira. Ali oni imaju više opcija. Uz Mets morate, odnosno T plus A, ovaj konkretno mora se doda streamer, eksterni DA konverter. Uz Onkyo ne mora ništa i on ima svojih ograničenja i na vrhu i na dnu po zvuku i u detaljima, ali za te pare je fenomenalna sprava koja zaista može čoveku koji voli klasičan hi-fi, koji želi da se nasluša muziku, može da se nasluša samo tako i da mu ništa ne fali. Da, to pričamo, na primjer, kad bi se uzeo polovan, znači, i za Onkyo... Da, Onkyo je u rangu 150-200 evra. Da. Da, da, da. Na tu da. Neku cenu, što da. Kažu, da. Zadovoljit će da. Potrebu većine audiofila. Da. Da, a opet nije komplikovan, sad izvini što te pregledam, nije komplikovan ko AV receiveri. AV receiveri su uvek problematični po pitanju stereo zvuka, ne svi, ali većina. I s druge strane, kod AV receivera imaš mnogo više komponenti koje plaćaš. Ako imaš 5.1 ili 7.1 pojačalo, ti platiš 7 modula za pojačalo koji ćeš koristiti 2. Da bi to bilo konkurentno po ceni, oni moraju to da naprave jeftino. I onda onih 5 si platio čak i kod polovnoga, ne treba ti. Sem toga, komplikovaniji su, veća šansa za otkazom. Tu je dosta komplikovanija elektronika sama po sebi. Dosta tu ima DSP procesora, više nego što ima kod klasičnog stereo uređaja. Dosta je tu toga i slično, ali opet ima nekih razlika i onda... Bolje je, po meni uvijek bolje ići na stereo rešenje ako čovjek voli klasičan hi-fi kao ja. Reci mi nešto za Naimatom. A to je posebna spravica koju sam ja, prvi Naim koji sam uzeo posle Naim XS streamera koji me totalno razočarao što se tiče trajnosti, a i kod Atoma mi se ne sviđa u standby modu, baš sam ti malo pre pokazivao, poprilično se greje. Da. Ne znam zašto su to tako napravili, to mi se lično ne sviđa, ali tako je kako je. Sam interfejs i dugme za pojačanje je napravljeno, to je ono state of the art. Stvarno su ga napravili, boli glava, kvalitet izrade kućišta, sve je super. Software je dobar, poboljšan je mnogo u odnosu na pre 10 godina. Sprava je okej, ono što je fenomenalno u odnosu na Unity Qt koji sam isto testirao, ima tekst na mom sajtu, koji je odlična mala sprava bila od pre 10 godina, to je bio prvo Naim Unity Qt, pa Unity Qt 2 i onda je došao Naim Unity Atom. Prednost je drastično, drastična razlika u zvuku. Kod Unity Qt-a imali ste
utisak kad ga sluša čovjek, ima utisak, to je Naim, ima taj njegov, kako vole stranci da kažu, DNK, ima taj njegov šmek zvuka, vidi, detalji su dobri, nikad ne bi rekao to iz tako malog uređaja, stvarno je fin, ali eto, bas mi je dole zaokružen, moglo bi to malo bolje. Vidi, kad ga pojačam, on tu malo, mogo bi malo glasniji da bude subjektivno. Vidi, ovdje mi malo na vrhu fali detalja, vidi, ovdje ljudski glas mogo bi još malo bolje da bude. Sve je to lepo, ali za malo. A Unity Atom je stvarno ozbiljno napravljen. Njegov zvuk pretenduje po meni da bude jedan prilično ozbiljan, da kažem, high-end zvuk. Bas nikada ne gubi snagu. Odličan je, dobar, ide do dna, definisan. Ja nikakvu specijalnu manu ne mogu da nađem. Čuo sam bolje, ali nisam čuo mnogo puta bolje. Detalji su fenomenalni, ta njegova mešavina kohezije celog tog zvuka, što stranci zovu prat, je stvarno, stvarno dobro odrađena. E sad, s druge strane, mi smo sad stavili tu internet radio da bi se vidio da ekran u boji, znači kad ga upalite, on je skoro crno-beli. Ja sam mislio, šta je ovo, dobio sam neku verziju koja je crno-bela, možda je, pa proveravao, postoji verzija crno-belim ekranom, dok nisam pustio nešto, pa je on uhvatio svoje baze, pa je pokazao da je ekran u stvari u boji. Mogu je to malo u softveru da se napravi, da mogu da se menja pozadin boje, to se softverski vrlo lako reši, ali neće. Oni ti stave ekran i sad ti roknu cenu na to samo tako, eto, da ti izbiju pare iz džepa. On košta i do 3.500 evra, po meni je užasno skup. Za onoga ko hoće da mu to bude krajnje rešenje i da ne žali pare, dobar je. Za mene, ja ga u životu novog ne bi kupio, platio sam ga polovnog, on je 1500 evra polovan, 2000 evra je recimo u otprilike, gledao sam cene na primjer u susednoj Hrvatskoj i bolje od ovog T plusa, odnosno Meca, i čak bih rekao da je značajno bolji, ali je 15 puta skuplji, ili da kaže čovjek 7,5 puta skuplji, to stvarno ne može svako da izdvoji. I uz Naima, naravno, morate da imate i nekakve zvučnike. Naimu po meni fali tonska kontrola, iako je bas zaista, zaista dobro kvaliteta, ja bih ga smanjio, recimo, za moj lični ukus za pola decibela ili možda čak i 1 decibel. Decibel, što zaista nije puno, ili 0,75, tako nešto, ali što sa Naimom je, jer čini mi se da je pravljen za manje regalske kutije, pa kad on blago, blago samo naglasi taj bas, one zvuče veće nego što jesu, pa ne zvuče suvo. Ali ako imate velike podnostojeće kutije, onda, ili koristite i subwoofer u nekoj kombinaciji, onda za tim nema potrebe. Međutim, zvučno sad, ja sa jedne strane kažem, bas ne mogu da mu nađem manu, s druge strane kažem da je blago naglašen. On ne gubi ništa od svojih karakteristika time što je samo malčice izdignut za moje uho, da kažem. Ne znam kako bi drugi reagovali, ali znači za moje uho je blago, blago samo malo izdignut, ali nije zamuljan, nije loptast, nije kutijast, ništa mu ne fali, znači on je jednostavno dobar. I čovjek se na to vrlo brzo navikne. Tako da... Eto, to je to. Sad smo predstavili kao imamo all-in-one ako hoćeš da pukneš tonu para i all-in-one koji je sirotinski, pa kome šta sad odgovara. Dobro, taj all-in-one sve u jednom, ono, štediš na kablovima. Jeste, jeste, jeste. Štediš na ti uređaj da se ugrade se na CD-u, na pojačalo. Da, da, sad ću ja da, na primjer, zamenim pojačalo. Ja, ali to pojačalo je skroz balansirano. Sad mi trebaju skupi balansirani kablovi, pa sad pukni zoki 200, 300, 500, 600 hiljada do evra, to nema kraja. Kod all-in-one to su sve kratke linije koje su preko štampe, koje se nalazi i u klasičnim uređajima, koje je već proizvođač optimizovao, i to je jedna jako, jako bitna stvar. Znači, postoje ti all-in-one uređaji koji zaista mogu da pruže, a na primjer uopšte nisu nešto specijalno cenjeni, ljudi sve misle da te odvojene komponente će Bog zna kako bolje da sviraju, uopšte ne mora da bude slučaj. Često je kod all-in-one zaista ugradnju unutra srednjih komponenti kvaliteta i
pojačalo bude i napajanje bude lošije i DAC bude lošiji, ali tu treba onda ciljati na uređaj koji su nekada bili skupi, jer u njih se nije ugrađivalo to tako jadno, nego su ugrađivalo kvalitetnije, pa onda sad kad su oni jeftini, što kaže ja ispod radara ljudi, većine tržišta, ja šta će mi nešto, vidi na što liči jedna obična kutija, nešto dugmiće na njemu, nije ono kad dođe ti neku gospu, kao wow, vidi ima sistem, 50 kila, 2 metra, da, tako da. To. I onda, mislim, kako da kažem, i onda je, onda, ali za ono ko voli solidan zvuk i hoće ga dobije za male pare, zaista mislim da treba da razmišljam. Ti si imao beš i Arkham Soul ili nešto tako? Jesam, odličan je bio. Ovaj novi mi se ništa ne sviđa. Nema ni display, mislim, i jeste on jeftin i sve, ali imao sam Arkham Solo, ali onaj mini, malecni. Da, da. To je mnogo dobra sprava. Izlazni stepen je napravljen oko ovog 3886 kola, koje koristio i Jeff Roland, i ono stvarno lepo svira. I imalo je, pored toga, WAF, onaj Wife Acceptance Factor, je imalo vrlo visok, supruga ga obožavala. Stvarno je dobra sprava, jeste samo 25 vati po kanalu i da ga nađem na oglasima, ponovo bi ga kupio, ali samo sam taj jedan kupio, čak mislim da sam ga kupio od Tomi iz Kruševca i tako sam se slatko naslušao muzike, da je to sjajno. Eto, za malo para može lepo slušati. Može. To je savjet ljudima, znači vidite koliko biste uložili u sistem, sve pare, koliko bi vas koštale komponente, kablovi, pa vidite da li razdvojeno ili sve u jednom. Evo sad, kod tebe ovdje imaš i gramofon. Pa da, standardni Technics SL1210. Želeo sam ga još od kad sam bio klinac, volim kad ga okrenem u vazduhu, a njemu tanjer ostane na mestu. To je jedna simpatična sprava, da kažem, daleko od nekog vrhunskog gramofona, ali ja i ne slušam ne znam koliko ploča. A dobro, lepo imati kao najprodavaniji gramofon svih vremena. I evo, sa Benz mikro zvučnicom, MC, ja volim MC zvučnice, tako da je. Imaš ovde i... Imam još jedan Sony, a to ne stižem da slušam. Aha, eto, pomenut ćemo i to. Juče sam imao prilike da vidim MK7, ovaj baš. Technics je dobro, oni su malo loši u odnosu na ovaj. To je to što smo za sad predstavili. Tu su i zvučnici, sad se ne vide, iza tebe su Elak, to je 210 anniversary. Da. Dobri, kvalitetni zvučnici. Da, ono, sa jet driverom, visokotoncem, vrlo detaljno. Što kažu, Elak se, to je made in Germany, to znam da Elak... Da. Tada kad si uzao da se pravi u Nemačkoj, to je isto lepo zapomenuti. Ne znam da li smo nešto zaboravili, još da kažemo AVM Phono Stage ovde, Phono sekcija, je li tako? Da. To imaš... Da, Sony nema Phono sekciju, tako da ima samo linijski ulaz. Reci mi, evo ovde, mogli bi ovo da pomenemo, SMSL. SMSL, vidim ovde dve kutije. Da, to su... Ali ovo su samo kutije. To su samo kutije. Ovo je Sanskrit 10, imao sam ih dva komada, jedan sam prodao. Ja bih to da predstavim možda u nastavku. U nastavku ćemo to, problem, da, pa to ćemo da pomenemo u nastavku. Imamo tu dosta da pomenemo, tu je na Kamiči Dragon ispod, ovaj, ima tu još stvari. Moramo da pomerimo kameru. Morat ćemo malo da pomerim. Pričat ću ja to sve sa kamerom da se vidi. Reci mi, u odnosu na pre 6 godina kad smo snimali emisiju, šta bi još pomenuo od komponenti što su, naprimjer, na tebe ostavile dobar utisak? Naprimjer, neka pojačala, možda neki CD playeri, kao što si sad istako, te plusa. Pa ja mislim da sam ti ispričao većinu. Imao si dosta i tunera, što je zanimljivo. Imao si skoro i Akai AT93, koliko se sjeća. Jeste, da. Viš, to sam i zaboravio. Da, da, AT93, Grundig. To je ono drvo, Grundig onako 9000, lepo. Grundig 9000, da. U to vreme, to je vreme kada... Malo ko je pričao o tunerima, mislim, da, zato te pitam da malo to kažeš, je, eto, da čuju ljubitelj. Vreme, kraj 80-ih, početka 90-ih, kada Akai je već bio pred propadanjem. I tada je kompanija pokušavala da napravi neke pomake u smislu tehnologije, što bar mene, da kažem, kao nekog, ja bih rekao, nekog blagog istoričara hi-fi, ja sam tu totalni amater, ali sa istorijske distance gledano, oni su tada pokušavali svojim inženjeringom da naprave neke pomake koji nisu bili tako vidljivi kod nekih drugih proizvođača. Pa tako, ne znam, AM95 recimo pojačalo, koristi unutra ledovke umesto klasičnih
klasičnog načina primene za stabilizaciju struje i slično, zato što su nisko šumniji od klasičnih dioda, pa onda recimo neka povratna sprega koja se koristi na onim njihovim dekovima 95-ici, 75-ici, to tako nešto kako je primenjeno kod njih nigde ne postoji. Ali su imali problem sa tim da te uređaje prodaju za neku pristojnu sumu, a da oni imaju vrhunski zvuk. AT-93 je jako, jako dobar tuner i unutra urađen vrlo, vrlo ozbiljno za to vreme. I po meni spada zaista u vrhunske tunere. Ja sam svašta imao od Revoxa, od Onkyo 9900 i 9990, preko Sonya SA3 Esprit, SA5 Esprit, preko Pionira AT-91 i slično, mislim, Philipsa 673, dosta toga sam imao. Zvučno taj tunir je izuzetan. Drugi koji sam imao i koji me totalno oduševio je Grundig 9000, koji se pravi u verziji 9009 samo sa daljincem. Negde sam našao u nekoj brošuri Grundiga, posle sam tražio pa nisam mogao da nađem, da je Grundig rekao da je to najbolji tuner na svetu trenutno koji postoji. I zaista je jedna vrlo kompleksna sprava, ali jako, jako dobar tuner. Naprimer, njihov najbolji dek u to vreme je koštao 1000 maraka, ovaj tuner je koštao 1800. Jeste on imao RDS tada, ali nije to toliko podizalo cenu. Zaista je, recimo, totalni iskorak u odnosu na one te 903, 905 koji su vrlo, vrlo dobre mašine. 9000 i pretpostavljam 9009 su jako ozbiljni. E sada, za ove ostale sprave nešto i ne mogu da se setim šta da ti pričam. Ne menjam ih baš toliko često. To treba imati novca, a pored toga treba imati vremena. A posle čovek kad mu dosadi izigra se, ne može da zida do plafona. Muzički sistem mora nešto i da proda, znaš, a to sve zahteva vreme. Imao si, to smo pričali u prvoj emisiji 2017, imao si Metaxas. Da. Pretpojačale snage. Da, nikad ga nisam prežalio. I nekako sve što si posle imao, uvek si mi rekao, na primer, Metaxas je bolje svirao. Da, da. Ja da. Sam prijatelj sa Metaxasom na Facebooku. Dok sam testirao za časopis, nisam našao ni jedno pojačalo koje je bolje od njega sviralo, samo je sviralo u istoj klasi. Metaxas je bio izvanredan i žao mi je što Kostas Metaxas nije i dalje nastavio u tom smislu neku, da kažem, više minimalizma, više okrenut praktičnoj elektronici. Sad je njegovi uređaji su po meni neka mešavina neke umetnosti, nekog hi-fi-a. To verovatno sad ide i ljudi to vole, da su to debele ploče, debeli dugmići, V-metri, ne znam šta, sve je to lepo. To je još iz 90-ih taj Metaxas, da, i on imao onako žešću cenu, pretpojačali snagač, bilo su bili 18.500 maraka. Jeste, jezivo skup. Što je za to vreme bilo. I klasa iznad Jeff Rowlanda, klasa ocenjena u stereoplane. A znam kad si mi pričao, sad nećemo pominjamo da je mnoge firme jake koje se ovde prodaju u hiljadama evra, kad si prodao čeku, rekao je, ma kaki, kaže, ovo novo što sam kupio, što sam platio debelo, mnogo bolje Metaxas radi. Da, da. Metaxasu je trebalo jedno ozbiljno osvežavanje i tu je trebalo jedno ozbiljno ulaganje novca, nije imao daljinski upravljač, znao je da tako cimne struju da mi izbio osigurač u kući, pošto imao je od jednog kilovolt ampera transformator u sebi i rekao sam sebi, mnogo mi je to para da ulažem, pre bih da odem na neki, da imam malo više komoditeta, da imam daljinski slično, da kada slušam TV pa da mogu da podesim jačinu zvuka, zavisno od dela filma, da li pucaju, jure se kolima ili šapuću, tako da sam onda prešao na Sony. Nisam zažalio zaista, ali Metaxas mi je zaista ostao ljubav u životu. I rekao sam sebi, jednog dana ako bude milioner, eto mene kod Kostasa da napravi, da mi nešto da napravi po narudžbini. Da Kostas napravi nešto po narudžbini. Da, da, aktivan je i na Facebooku i na Instagramu, pratim ga, vidim neke trakaše prikazuje. Jeste, napravio trakaš, on je da 60.000 evra, koliko li je, ne znam. Stalno stavlja slike i vidim da je to ono kvalitet, ono. Jedan vrlo specifičan čovjek, multitalent, ja bih rekao. Sad ću ja da, pre nego što napravimo, da kažem, pauzu i krenemo da snimamo novu emisiju, a završimo ovu,
da pređe malo kamerom, da se vidi da se vide pojačala. Nećemo sada da snimamo Walkmane. Nećemo Walkmane, to je za drugu, za drugu emisiju. Sada idemo samo gore ovaj deo. Znači, je li može nekako se otvori policija? Može, apsolutno. Dobro. Evo vidite, ovo je Sony TA-A1 Esprit. Vidite, gore piše High Resolution, volume. Evo vidite, sada ću ja malo da prezentujem šta se dešava, kako ide volume. To je najbolji volume kontroler, osjećaj pod prstima kakav sam jeste, lepi, ikada video. Lepi osjećaj. A probaj da okreneš brže, vidjet ćeš kako mnogo brže okreće cifra. Da. On tačno provali kojom brzinom okrećeš i onda to podešava. Prilagodljive, što bi rekli. Evo, da vidite da piše stvarno Sony. Evo ga, pričao si ovde za slušalice. Evo da ljudi vide, tu je priključak, tu je infracrveni senzor. Kvalitet izrade onako delo jako, jako dobar. Jeste, 17 kilo nima. Na izuzetno visokom nivou. Nema greške, što bi se reklo. Jako lep Sony, znači 2000 evra kataloška cena. Jako je dobro bio ocenjen u svoje vreme u nemačkoj štampi, u nemačkim časopisima. To imam kući crno-belo, pa koga zanima mogu da mu prosledim. Sad ćemo da vidimo ovde... Sad će da se smeju ljudi za Tika, što u Tiku nema kasete, a mi ga upalili da bude... Evo, ali on ima neken. Čekaj, evo, sad ćemo da ispravimo ovaj... Da ispravimo to, evo, Kenmodova, što kažu, real. Da. Evo, vidite, Tik. V6030, na oko identičan kao 8030, samo što na 8030 ovde piše Direct Drive. Imao sam i ja 6030, sve vremeno samo crni. Čak evo, imam vidite, i daljinski za njega. Da, vidite kakav je deko, prednja ploča, koliko vidim, ovo je brušeni aluminijum, je li tako? Da. Jeste, znači, prednja ploča besprekorna, vidite ovde dugmići kao na profi uređajima. Uradili su ga dizajnerski ukras u kući, vidite ovo kao na sefu ovo, kad ovaj šifru, ono hoćete na sefu, znači da. Znači, izuzetno, vidite ovde i ovi šafovi i sve to onako, jedan, da kažemo, praznik za oči, ovaj kad se vidi. Pravi ukras u kući, ono koji skreće pažnju, znači ko ne voli neke vaze, slike, eto, kupite ovaj neki, proći ćete jeftinije, verovatno, a imat ćete ukras u kući adekvatan. A i naravno, možete da ga koristite ko voli ovaj kasedek. Inače, ovaj kasedek je koštao 1300 maraka svoje vremeno, V8030 je bio 1500, Dolby S. Eto, sad ćemo da pređemo ovde da vidimo, jel mogu ja ću joj pomerim stolicu, da... E, možda i uključen. Možda, nije. Nema veze. Nije uključen, ali dobro, evo ovako ćemo da ga vidimo. T+A CD 1240R, znači čuvena nemačka firma T+A, što kažu, pošteno rade, znam Zoki, kad god si mi pričao T+A, da si mi uvek hvalio njihov... Samo je daljinac se kupovao dodatno i morao je da ima prijemnik na žicu. Znači, uopšte ne može da se kupi daljinac, a da on uopšte u sebi nema prijemnik. Nego mora da se spoji žicom, idiotsko rešenje. Oni su to tako tada radili iz ko zna kog razloga. To ih treba pitati zašto ste to tako, pa verovatno bi dali neko... A kod All in One nije tako. Kod All in One je klasičan infracrven. Sad ću ja prvo pređem ovo, pa ću posle gore da pređem na ovo. Evo, ovako vidite ovo što si rekao da ima dosta komandi. Evo ga dole, Sony server. Da, čak i variabilni filter u to vreme. Što je zanimljivo. Sony ugrađivao i ne mogu se setim da li radio još neko. Evo, sad ćemo pređemo dole na Sony server, koji je jako zanimljiv, isto besprekoran kvalitet izrada. Evo, sad čuo si ovu nalepnicu. Da, taj server ima 14 kila. Nalepnicu, pa da malo pomerim da ljudi vide. Evo, DSD, HDD, znači, uglavnom čim je kod Sony Esprit, to je znak da je to nešto najbolje od njih. Evo, tu je i oznaka. HAPZ1 Esprit, znači, eto. To je to, pa mogu ljudi da nađu na internetu, da se malo više informišu. To je to za Sonya.
Znači, to je što kažu par sa ovim, sa pojačalom. E, sad možemo ovo da zatvorimo, da pređemo na ovaj gornji deo. Nadam se da nešto nisam preskočio. Evo, ovde je Yamaha deck. E, sad ja moram opet da otvorim. Da bi Yamaha deck se video u punom sjaju. Evo, eject. Evo, što kažu, zategne traku. Ima malo ove magične audiofilske prašine, ali to je normalno. Deck može ovde da se otvori. Tu su razne ovaj podešanja, bias test, MPX, DBX, Dolby, to je to. Evo ima ovde i repeat i... Kako se vidi prašina, ovo je nevjerojatno. Da, pa ne, na kameri se sve vidi, ja znam kad sebe slikam, pa ono vidim bradu, reku, zar ne tolika brada, ali ne vidim ogledalo tako. Evo, tu je monitor tape source, znači troglavi KCD, kamorfne glave, dupli capstan. Najbolja Yamaha iz tog perioda, znači sa kraja 80-ih. I daljinski sa programiranjem redosleda pesama. Da. Čudo bilo u to vreme. Sjajno i stvarno jedan dek, ko je to tad imao? Svaka čast, skidam kapu i ljubim ruke, što kažu. Evo ga, Austin True. Pojačalo, englesko, vrlo specifično. Retko za naći, ali jako dobro. Evo ovde si pominjao ulaze za slušalice. Ovde piše MP3 in, dobro. Da, analogin. Evo ovde gore gledamo. Dobro, mogu malo da zađem da vide ljudi, vidite kako ovde ovo lepo urađeno. Onako, deluje. Da, i to su pravi rebrasti hladnjaci. Nisu za šminku, ono se uopšte ne gre puno. Deluje onako što kažu, uliva poverenje. Što se tiče izgleda. To je to, evo pojačavanje kako ide. Kod Sony je mnogo bolje. Da, pa dobro, eto sad ono. Evo i tu se vidi pršini, izvinjam se. Pa nema veze, pa to se brzo nakupi tako i kod mene. E, ovde je Metz, u stvari to je te plus AK1, ali ovo je što kaže rebrendirani Metz. Isto zanimljivo. Evo da vidimo. Dobro, to smo videli. E, evo dolazimo do najmatom. Evo Edwin Collins sa Girl IQ, čuveni hit, imam to čak i u DMC verzijama. Kako ono beše, ja mislim da, kad se priđe rukom, odmah se aktivira ovde. Ja znam kad se valjda... Da, ali se... Kad se okreće, da, ali vidite kako se, kad ja sad okrećem, vidite došao sam... Ugasi osvjetljenje i kad se priđe prstom, on tačno ima senzor. Evo. Ako ga ugasi, pa da, ali trenutno svetli, kad ga ugasi, onda se priđe ruka. Evo, kad sam prišao ruka. Čekaj, sad ćemo da vidimo, možemo da pogledimo. Ajde, ugasi se. Ali, ugasilo se, i gleda sad, prišao sam prstom. I evo, upalilo se. A nisam ga pomerio. Da. Možda bismo mogli da snimimo i daljinski. Može. Daljinski je radio kontrolisani. Znači, on je dvosmerni i tačno pokazuje... Tako ovako, da radiš da se vidi i display. Tačno pokazuje koliko ste pojačali. I to je super. I on sad izgleda ovako, lep, sve tu, klavir lak, a u stvari evo ovde ivicom bode šaku. Znači, ako hoćete minus plus na njemu, lepo je, znači, gde god da stavite uređaj, on će da ga dohvati i radi u radiju. Neku futrolu da mu napraviš. Da, ali sad vi hoćete pritisnete ove dugmiće koji su vrlo neprimetni i mali su i totalno su bez veze napravljeni. I sad, kad pritisnete minus ili plus, a vama se ovde, ovaj ovde ugao zabije u dlan. Da. I evo tačno ostali otisci. Tako vidiš. Da mogli su i nepregledni su dugmići. Ono što je dobro, što kada on ovako stoji, vi ga sad pomerite, on se osvetli. Znači da, ima da, pozadinsko osvetljenje i sve je to lepo, evo kad ga malo maknete, on opet tako osvetli, ali uopšte više neka šmekerska fora nego što je pravi korisni daljinac kakav bih volao da imam. Mislim, ima on sve funkcije, sve je to lepo, ali... Kako bih rekao, sve to lepo noko, ali nije praktično. To je, sve jedna mami para, ja bih rekao pre. Ovaj, dobro, a hoćeš da... E, čekaj,
Technics 1210, to moramo ovako. E, nisam brisao prašinu, moramo odmah da... Nema vesi. Izviniš se. Nemoj da se izvinjaš, ovaj, što kažu, evo, lepo je vidjeti 1210, evo, najprodavaniji gramofon svih vremena. Ma nisam da, čekaj. DJ ikona gramofonska, znači za DJ-eve, što kažu, eto, sad ima i MK7 verzije, ima i ove GR i G verzije i ove jače. Evo, može sad to da se vidi. Ko je uspeo da ga kupi ono tamo 2000, ne znam, 8. 9. kod nas u Megastorsu i tim nekim radnjama, dok je bio još nekih 500 eura, koliko da. Se sećam, Zokita, imao sreće. Jo, i na kraju je bio za 400 u Zemunu Bežanijskoj. Eto, jeste. I ovaj, tako da, eto, ko je imao sreće tada da ga kupi, imao je. Tako da, to je to. Da, da, to je to. Evo, upaljen. Eto, to je to, snimili smo i gramofon, što kažu. Sad ću da pređem Zokina na ovamo, na zvučnike. Pošto su oni jako dobri, oni su svirali čak na jednom sajmu hi-fi-a kod nas. Pre, ja ne znam, sad ima godina tome. Da li 2000, koje je, 11. 12. ne mogu da se setim. Ovaj, to je ELAC 210 Anniversary Edition, evo ovde piše ELAC. Sa dodatnom oznakom P zbog prašine. Da, da, da. Evo vidite ELAC. Specifični driver je ovako po izgledu. Zvučnik delo je zaista odlična izrada. Da, da, ako se ne varam, to je papir aluminijum membrana, valjda. Izrada izuzetna, koliko mogu ovako da vidim s polja. Zvučnik izgleda jako, jako dobro. Dobro, neću da sad zalazim dole. Ja bi toliko za... U stvari, ajde da pređemo i ovamo... Ajde, to ćemo da premestimo za sledeće. A, da, premestit ćemo. Da, u redu. E, ja bi za sad toliko, imamo i neke limite sa minutima, pa će emisija biti iz više delova. Evo da pokažem ovdje AVM fono. Eto, to je to za sve ljude, za ljubitelje. E, sad ću da vratim kameru da se odjavimo. Da se odjavimo pre nego što snimimo drugi deo sad. I da se ne polomimo kablom. Da. Da ne padnemo, e, sedi ti, ja ću samo da podesim ovaj kameru, da možemo lepo ljude da pozdravimo, da se odjavimo. E, sad im da ću ja tu uopšte i da se vidim u kadru koliko toliko. A, ovo je bio, da kažem, prvi deo, iako smo ja i Zoran snimili već jednu emisiju pre 6 godina, ali prvi deo danas. Emisije Ne može to bez kabla, gost Zoran Karapandžić, ukupno 108 emisija po redu. Sada ja i Zoki pravimo malu pauzu i snimamo 109. emisiju, gde ćete videti ostatak sistema i čućete još dosta korisnih informacija. Pozdrav za celu Srbiju, pozdrav za dijasporu, pozdrav za sve ljubitelje hi-fi-a, za slušalce, gledalce, živi bili i svako dobro vam želim. Svako dobro.